Stigli su nam hladni dani, a sa njima i grip i prehlada. Imali smo i priču iz Niškog doma zdravlja nedavno o tome kako je ove godine nikad veći broj virusa. A sada govorimo o tome na koji način nam zdrava ishrana može pomoći da se zaštitimo od upornih zimskih virusa. Imamo i najboljeg sagovornika za ovu temu. Pored mene je Ivana Jovanović, nutricionista i neko koji u Nišu, a i šire, poznat po promovisanju zdravog načina života. Dobar dan i dobro nam došli. Hvala na pozivu još jednom. Evo, kako ste vi, Ivana, i kako se vi nosite sa ovim zimskim virusima? Pretpostavljam, mnogo lakše jer imate poseban i zdrav režim ishrane. Kao prvo, hvala na pitanju. Odlično sam. Pa da, mislim, vodim računa o tome šta unosim u svoj organizam i nekako kad vam to postane rutina, vi prosto više ne mislite na namirnice koje vam pogoduju, odnosno koje vam ne pogoduju. Vi samo imate neki svoj način ishrane, način života, pravite jedan krug kako spajate sve te karike koje su vam bitne da vi prosto ostanete normalni kao prvo u ovom ovakvom sadašnjem svetu, a onda svakako i prvenstveno zdravi. Koja vrsta ishrane je najbitnija sada tokom ovih zimskih dana kada vladaju virusi? Kao prvo, mnogo nam pogoduje što je u toku božićni post koji je tako sveden i tako nekako, opet kažem, verskim načelima okovan, ali sve te namirnice koje unosimo za vreme posta isključivo jačaju naš imunni sistem. Jer u takvom načinu ishrane gde obiluje voće i povrće, gde provučemo ribu koja je isto tako važna, pogotovo u zimskom periodu, zbog omega 3 masnih kiselina, znamo vrlo dobro da to je prva stavka u regenerisanju naših ćelija, pa samim tim i jačanju imuniteta. Ali vrlo je važno da u toku posta se ne vezujemo za rafinisana ulja, da što manje imamo prženu hranu u ponudi, da je to, da kažem, više termički vrlo malo obrađena hrana sa malo kuvanja, a u krajnjem slučaju, ako je neophodno, da bude pečena. Tako da, u vreme ovog zimskog perioda i u vreme virusa koji su neminovni i koji su toliko prisutni, dobro je što se vezujemo za veći unos voća, ali isto tako i veći unos povrća. Sokovi su isto važni, čajevi su nam važni, čak možete i da imate kombinaciju gde je prisutan i sok i čaj. Mislim, ta varijanta isto tako može da nam pogoduje, pogotovo u jutarnjim časovima, da u isto vreme imamo i čišćenje organizma, a i jačanje imunog sistema. Pa opet moram da kažem da kad je oslabljen imunni sistem, to je već jedan proces i već je potrebno malo duže misliti i o načinu života i o načinu ishrane i sve to nekako lepo, da kažem, svedete da ste svesni da imate problem sa imunnim sistemom koji kasnije može da vam nikako ne pogoduje i da vam ne ide nikako u prilog. I kažete da je vitamin C najbitniji kada je u pitanju prehlada i da on može čak i skratiti trajanje prehlade. Pa to su već mnogo stručni i elokventni ljudi do sad sproveli, da kažem, kroz nauku. I sigurno da je tako jer kad vezujemo vitamin C u našem organizmu, onda vezujemo i sve ostale minerale koji su nam bitni. Pa tako neminovno je da je gvožđe isto vrlo važno u jačanju imuniteta, a gvožđe vezujemo velikom količinom vitamina C u telu. Čim taj balans nije ispoštovan, onda imamo manja gvožđa, može da dođe do anemije. Ta anemija vuče i pad imunog sistema. Opet da se vežem i za ostale minerale koji su isto tako bitni, kako kalijum, tako i magnezijum, tako i kalcijum. Opet njega uglavnom u većini slučajeva svi imamo još uvek u dobrom sastavu u organizmu, ali ova tri minerala imaju običaj da nam vrlo lako padnu kroz način ishrane i kroz način života. Da, i mi sad evo možemo da vidimo i kadrove hrane koju vi pripremate. Gledali smo do sada i sve deluje, što je najvažnije, vrlo ukusno.
Pa jeste, mislim, stvarno ne. Ne, jer, ne bi mi išao u prilog. Znate kako izgledali kruže, ono kao mišljenje, pa zdrava ishrana, pa to je odmah neukusno. Ali nije tako. Ne, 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 daleko od toga. Da, uglavnom su sve kombinacije takve da prijeju, da su ukusne i da imaju dobru kalorijsku vrednost. Jer u suprotnom, ako ste vrlo brzo gladni, onda ćete sigurno pomišljati na namirnice koje vam ne pogoduju u kombinaciji sa, da kažem, zdravom hranom. A kad imaju svoju kalorijsku vrednost i kad vas dugo drže sitim, vraćaju vam energiju, onda vi prosto ne razmišljate u pogrešnom smeru, nego se uvek vezujete za ono što je stvarno samo dobro za vas. Da, i vi sada poneli jedan napitak za koji možemo da kažemo da je vitaminska bomba i posebno je važan za imunni sistem. Pa jeste, ali naravno opet da kažem da jednim sokom dnevno ništa ne radimo po tom pitanju. To je jedna vrsta osveženja. Mora da ima neki kontinuitet kao i za sve ostalo u životu. Disciplina je isto ključna stvar, ali generalno ovakav sok može da radi na podizanju imunog sistema samim tim što je veliki procenat vitamina C kroz namirnice gde je prisutna naranđa, naravno citrusa, limun, koje u mogućnosti goji bobice u sirovom obliku, isto visoka koncentracija vitamina C, đumbir, kurkuma kao jedan od začina koji ima to antiupalno dejstvo i stvarno nam samo pravi blagodet u organizmu, nemamo nikakve štete od nje. Samo vrlo malo vode, možete čak da dodate i malo bibera jer ta količina bibera samo može da poveća koncentraciju kurkume u ovakvom soku. Da li mogu da probam? Pa ovo jeste za vas, izvolite. Dakle, glavni sastojak, koliko sam razumjela, naranđa. Naranđa, limun, đumbir, kurkuma, sveže goji bobice i malo bibera. Eto. Baš je lep. Ko bi rekao da imam biber u sebi? Da. Nikad ne bih rekla da je potrebno staviti biber. Pa nije neophodno, ali ako ste u mogućnosti, može da vam prija. Da. I meni se čini nekako da je kod ljudi, ajde evo vezat ćemo se za jug Srbije, nekako povećana svest o toj zdravoj ishrani u posljednje vreme. Kako se vama čini? Ja sam vrlo zadovoljna, to mogu da kažem, da sam vrlo zadovoljna i ljudima koji me okružuju i ljudima sa kojima sarađujem svakodnevno i vidim da je to već i u krugu porodice, a sa druge strane ne mogu a da ne hvalim osnovne škole koje sve više i više imaju interesovanja za saradnju sa mnom, da deca bar jednom nedeljno imaju zdrav obrok u školi, što ja nekako volim uvek da naglasim sa onom rečijom, jer zaista to deci zaslužuju. Da, pogotovo zbog toga što evo iz godine u godinu stižu podaci da se povećava broj gojazne dece. Dakle, oni za užinu kupuju uglavnom peciva, brzu hranu, tako da je vrlo bitno da se oni hrane zdravo, konkretno i kada su u školi. Pa ta vrsta ishrane obiluje šećerom, što nikako ne ide u prilog ni deci, a ni nama. I ta količina šećera vremenom zaista može da dovede, ako je kontinuitet u pitanju i da je svakodnevno prisutno kroz aditive, kroz hranu koja je termički obrađena na visokoj temperaturi, koja je pržena u ulju. Mislim, tu opet ne mogu da ne spomenem i te grickalice koje su prisutne i u jutarnjim i u popodnevnim časovima, pogotovo u školi. Vremenom dovodi dotle da dolazi do veliki broj gojazne dece. Ta gojazna deca sutradan mogu da budu predispozicija za dijabetičare u životu, što naravno niti nama kao društvu, niti njemu kao jedinki ne ide u prilog. Jer mi sa tolikim brojem obolelih ljudi u nekoj bliskoj budućnosti nećemo znati kako da ih lečimo i neće postojati namirnice koliko god bile zdrave da mogu da ih vrate na jedan pravi put i da na adekvatan način rade na njihovom zdravstvenom stanju. Da, kažete da sarađujete sa osnovnim školama, dakle pripremate hranu za niške osnovce. Kakva je njihova reakcija? Šta oni kažu? Šta kažu roditelji? Roditelji su prvenstveno vrlo zadovoljni. Što se tiče dece, ja mogu samo da
budem zahvalna Gospodu Bogu što imam tu misiju da izmamim onakav osmeh i onakav osjećaj zadovoljstva kod svih njih. Da, evo za one koji ne znaju da kažemo da ste također spremali hranu i za Novaka Đokovića. Pa da, sad već daleke 2017. godine, ali lepo je što se ljudi sećaju i lepo što me uvek vezuju za nekog ko je prvenstveno jedno oličenje dobrobiti celokupnog našeg društva i kad mi imamo jednu takvu siluetu koja odiše dobrotom, plemenitošću, vaspitanjem, pa eto i zdravim načinom života koji je pokazao da stvarno je osnova za uspeh u sportu pa i u ostalim segmentima kojima god da se bavimo, ja samo mogu da budem zahvalna što eto, ja sam imala tu čast da spremim baš nešto za njega. Možemo da dobijemo i neki zdrav savjet, evo šta spremiti kod kuće za večeru ovih dana? Za večer ovih dana, pa ne bi bilo loše da se malo vratimo čorbi od povrća. Mi nekako gledamo da vežemo čorbe i supe za ručak, jer prosto naša kultura nije takva da imamo čorbu ili supu za večeru. Ali opet, sa druge strane, ta količina vlakana koja su prisutna u povrću je vrlo lako varljiva, pogotovo u večernjim časovima. Znači, nije uopšte potrebna velika količina. Možete da stavite šta god od povrća. Ja uvek volim da kažem da je tikvica u svakom slučaju bolja nego krompir. Lakša za varenje, nema skrob u sebi, a sadrži ogromnu količinu minerala. I eto, neka bude recept sa tikvicom, sa šargarepom, celerom, može malo brokolija, vrlo malo začina, malo soli. Da li ćete u vidu potaža, to je sad nešto aktualno sa tim imenom, ali lepo i onako kad je sve gusto, pa nekako čini se da ste brzo zasitni. Ili ćete ovako samo čisto povrće sa vodom i eto vam jedna fenomenalna večera koja vam jača imunni sistem. Imate miran san posle takve večere, a nikako ne odete gladni sigurno na spavanje. Da, evo, niste spomenuli meso, a također tu u Srbiji kada ste pomenuli našu kulturu, kod mnogih važi ono mišljenje, aha, ručak nije ručak, večera nije večera, ako nema i mesa. Pa generalno, mislim, to su neke naše navike i ja nemam ništa generalno protiv tih navika. Svako se vezuje za namirnice koje njemu prijaju, ali generalno svako ko dođe, ako uopšte krećemo sa nekom detoksikacijom organizma, uvek je neminovno, a da ne spomene da je previše jeo mesa u posljednje vreme, da je previše bio u kafani u posljednje vreme, da su mu jaki obroci bili u posljednje vreme i da prosto sam organizam traži da ima neku svežinu i da se oslobađa te količine proteina životinjskog porekla. Jer mi generalno vremenom gubimo količinu enzima koja je prisutna u našim crevima i nemamo više tu mogućnost da varimo toliku količinu proteina životinjskog porekla. Znači, kad imamo manji unos proteina, kad ima sve to nekako vezano za odnos povrća, voća, pa mlečnog proteina, ima nekako i svoj red. A kad smo svi bez reda i kad su to visokokalorični obroci, kad su to preobilni obroci, onda dođe do prezasićenja i prosto sam organizam traži da se nekako iščisti i da se malo redukuje naš način ishrane. Sad je vreme posta odlična promena koja može da nas čisti kako duhovno, tako i telesno. Pa eto, dajte da se vežemo malo za verska načela i za ono što nam je Bogom dano, da pomognemo kako našim mislima, tako i našem organizmu. Da, i kogod promeni način ishrane i reši da se hrani eto zdravije, svako kaže da se nekako osjeća bolje, da ima, da se, kao da se povratila energija. Tako mi se čini da se odmah nekako vide ti benefiti i to vrlo brzo. Vrlo brzo, čak posle trećeg, četvrtog dana mozak počne da reaguje drugačije na one namirnice i toliko nas obiluje zahvalnošću. I isto tako negde smo zanemarili unos vode u toku dana i maltene smo svi delimično dehidrirani, što isto može da bude problem kako i za varenje, kako i za koncentraciju, za prisutnost
čim nemamo dovoljan unos vode. A kad imamo i dovoljan unos vode, pa malo izredukujemo ishranu, neminovno da mi imamo čišćenje kao prirodan proces u telu. Ne moramo uvek da mu dajemo zadatke ili da mu unosimo neke namirnice koje će da podstaknu to čišćenje. Samo je dovoljno da mu damo ono što mu je osnova i ono što mu je svakodnevno potrebno. A to je opet, kažem, velika količina vode, prožeta i sokovima i čajevima i redukovan način ishrane. Da li većina nas se toga seti tek kada dobijemo nekih zdravstvenih problema? Onda kao, aha, pa sad bi već trebalo da povedem računa o ishrani, a do tada retko ko. Pa guramo mi nekako tu svi priču, sve obuhvatno, idemo, ništa nam ne smeta, sve možemo. Godine nam dozvoljavaju da smo super u svom telu do onog momenta dok stvarno prosto ne pogledamo sami sebi u oči i ne shvatimo da mnogo toga možemo da radimo da bismo mi bili bolje i da prosto čuvamo naše organe koji će nam tek biti bitni u životu. Ne moramo da ih trošimo svakodnevno, ne mora pankreas i jetra sve vreme da rade na tome da nas čiste od toksina, od zagađenog vazduha, od izgovorenih reči, od loših dela, nego prosto ajte nešto uradite sami za sebe i budite zadovoljni sobom da bi ljudi oko vas bili zadovoljni vama. Za ono naše gledalce koji ne znaju, to je da ste vi dva puta pobedili rak i vi ste nakon toga promenili svoj život iz korena. Pa ja sam mislila da sam ga promenila još prvog puta, pa onda sam videla da u stvari to nije baš tako jednostavno. Promeniti način ishrane i misliti da sad ok, moje telo je zdravo, idemo dalje. Znači, uz tu promenu načina ishrane morate da se vratite na sam početak i da vidite šta je zaista uzrok problema u vašem telu. Jer vi možete da imate besprekoran režim ishrane, možete da se hranite sa najboljim i najkvalitetnijim namirnicama koje postoje na svetu. Ali ako vama, sa vama nije dobro i ako vi niste sami u skladu sa sobom i ako vaši hormoni sve vreme divljaju vašem telu, prosto zato što vaše emocije, način ophođenja prema sebi, prema drugima nije u balansu, ja ponovo kažem, od ovih namirnica ništa, vi to sve otpišite, jer sve ovo ostalo što vas je pojelo ne može da se potire sa ovim dobrim što bi trebalo da vas hrani. Tako da vas sve mora da hrani i sve mora da ima svoj smisao i svoj prirodni proces, da biste vi nekada mogli da kažete da ste vi na putu ozdravljenja. Jer ja još uvek ne mogu da kažem da je moj organizam zdrav, ja sam i dalje na putu ka ozdravljenju. I da kažemo i to da svi oni koji to žele mogu se obratiti i lično vama da im napravite ručak, večer ili ceo plan, program ishrane? Može, naravno, može. Mogu da budu potpuno postni obroci ili da budu prosto prožeti ribom u nekim slučajevima kad je to potrebno u toku nedelje ili dana. Ali ovako vrlo imam korektnu saradnju. To je uglavnom saradnja interaktivna, odnosno sve su to obroci prilagođeni osobi kojoj pravim plan ishrane, pa na osnovu plana ishrane onda i spremam. I tako to već godinama traje unazad. Na zadovoljstvo, naravno, kako moje, tako i mojih klijenata. Ivana, hvala vam mnogo na ovom razgovoru i na svim ovim korisnim savetima koje ste podelili. Meni je bilo ogromno zadovoljstvo, kao i uvek. Hvala vama.